Darijane, vidio sam da je između tebe i Anđele počelo to nešto da se dešava i da je obostrano. Šta se dešava i što ne utičeš na nju da večeras bude u emisiji? Ne znam šta si video, Anđela i ja se družimo ovde od prvoga dana, ali ja ću kao i uvek odgovoriti i direktnije i ono što ti mene tačno pitaš. Dogodilo se da smo proveli dva lepa dana cela, posljednje dva dana. Takve su bile okolnosti gde brkati predsjednik je otišao, ja sa njim provodim vrijeme, Bojana je provela dan u krevetu i Anđela je prišla tu na Sofi, mi smo mesili hleb, onda smo pravili palačinke, vozili smo krkače, igrali smo se ko mala djeca i pravo ti kažem... I hoću ti kažem, kako se bio sa srećom, prijelo mi je cijela ti jedna energija gde ti... Osmeh, da, mi smo počeli priču o osmehu, ako sad se dobro sećam, nismo još ali kako se zove, sam se smijeo i bio sam srećan i to je to. I misliš da bi mogla da bude tu nešto sad, pošto ona sad je završila svaku priču sa Bojanom? To je jako nezgodno. Čekajte! U tom pravcu nisam razmišljao, pre svega što smo mi od tog početnog kreirali jedan prijateljski odnos, pod jedan. Pod dva, ona je bivša od moje prijateljice s kojom ja, kako se zove, baš imam ono najbolje moguće mišljenje, gde prvi dan nije bila dobra i mi nismo pričali, ono normalno ne bi pričali verovatno i da nisam s Anđelom peko hleb, ali već drugi dan se nešto nismo lepo ni u oči pogledali. Ali kako onda planiraš da ideš s Anđelom na more posle realitija? Mi smo pričali... Čekajte! I pre mesec dana, i pre dva, i pre tri mi vodimo priče non stop o Pušioni i onda maštamo o tome da se skupimo nas 4-5 iz realitija. Jesi ti poznala neko more? Ja mislim, Bojana je klimnula ovako glavom. Čuti bre ti bre, ti ubajza. Iznenadilo me kad je Bojana klimnula glavom. Nisam siguran, ali vodimo priču o Pušioni da bi moglo da nas bude normalno. Kad si poslednji put razgovarao o moru s Anđelom? Sedeli smo Jauna, Džedović, Janjuš i ko je još bio neko u... Svemir. Svemir je bio tu i onda smo mi pričali, Džedović je namazano postavljao pitanja, onako namazano, ja sam se smeškao i rekao sam mu da je namazan, jer je on postavljao ta razna pitanja i onda je pitao ko je još u paketu, a mislim mogu ja i da odgovaram ovako... A Sneža trica ništa. Ne voli ona more, samo blato okrsni. Ona ima strah od sunca, brate. Nije navikala više od troje. Više ih je od troje. Ne znam za to. Ne znam stvara za to, ne bi ja čačkao puno Snežu. Apelujem na nju. Bolje mi je, apelujem samo na nju ako može da me ne provocira, zato što izvlači najgore iz mene. Izgovaram stvari koje nikad nisam izgovorio. Mislim, nije mi žao, branim se. Branim se jer navodi me na zlo. To je realno. Zašto sam se ja zaletio u bilo šta? Navodi me na zlo, hoće da me diskvalifikuje, izvlači najgore iz mene, svu svoju energiju i zlobu, svu svoje crnilo. I onda ti mene pitaš što sam jako krkače s Anđelom, svoje crnilo i zlobu usmerila pre meni. Jako bi se surošen, bi se jako. Života mi moga. I kako se zove ako može, mislim ona ne može da mi ne provocira. Ne da mi, evo sad, evo čovek kada je ušao, evo jedan običan primer. Oni se ne vole. Pa ceo svijet je ne voli, ali ajde. Ali ja sam ajde, jer sam ja debil. Kaže Elana, nažalost, smo bili više puta s njom u realnosti. Ja sam debil i oni kad su ušli i kad su pružili ruke, ja sam otišao tamo i nisam pružio ruku, je li tako? I onda sam došao ovdje i čovjek mi pružio ruku. Ono dobro zna da kogod mi u životu pružio ruku, ljudi su mi dali neke uvrede ili loše uradili, ko mi pružio ruku, ja pružam ruku nazad. I šta se događa? I plus sam pružio ruku kuću, to je mnogo, volim se. Ona je meni zamerila, maltretira me, rekla je da me ne voli. Znaš šta je rekla? Drala se. Rekla je, kako možeš, mrzim te, ti si mi ovo, ono. I na kraju došao mazi kuću. Da, meni je, i sušim. Ali je bila kriva kad ja pipam. I dalje, nismo zajedno mesec i po dana. I dalje da ne mogu da ispečem jaje. I dalje da ne sme s nekim da prozborim. Ja ću da ispoštujem, ona ne znam, ima taj ogroman emozitet prema čoveku, ali postoji velika mogućnost kako sam ja njen suparnik što se tiče razmišljanja i života. Možda sam bliži on čoveku, ali nema veze. Da li je istina da ona... Spasio sam ti život. Da li je istina da ona miga na to levo oko zato što si je ejakulirao na to? Ne, to je ono čemu ja živo pričam, ja to nikad nisam radio. Ona ima neke svoje lične razloge. Nikad se tako to nije desilo i to apelam na nju da se stopira. Jer mi smo istine koliko smo imali izneli i ona je počela sad da laže. Ja sam stvarno rekao za te laži, pre svega za porodicu i ostalo idu tužbe. Otio sam neke parad advokatu kad sam se je preteklo i kad sam se je razvodio i mama nek podnese, tužit ću se, šta mi teško, pa nek dokazuje tamo. Radi se o tome da vrti, okreće, igra mi tu reality. Ja to nisam iskusan. Ja sam, jesam, jer hoću da to stane, ne samo to. Ona je ziljava što je ziljava, nema veze sa mnom. Slago da je to bilo sa tobom, a to je stvari bilo sa tobom. Bilo je, znam ja to, ali nema veze. Kako se zove, krivo mi je što sam ušao čistog srca, što sam otvorio svoje osjećanja. Rekao sam svoje ljubomore, svoje zamerke, ona to eksploatiše. Ona je jedan monster u kojem muči, maltretira i apelom na nju. Da ako može mene da zaobiđe, još jedna rečenica. Da se skloniš od mene. To. Rekla mi je prekjuče, ovdje dolazim i ona kaže, ti si, ja kažem, molim te, nervozan sam, uzela mi je za Svetog Nikolu pare za cigare, kaže, vrati nazad. Koje si potrošio, koje si čuvao, ne zanima. Kriziram i dolazi. Ne, rekao je, vratit će mi od budžeta. Nema problema. Vršio je moje pare, koje je čuvao. I došao sam i rekao sam s neki. Ti si opljačkala i babu, i dedu, i mamu, i taku, budalo. Zamolio sam je, ako može, da mi ne radi to okretanje, taj reality, to što je iskušno da maltretira po 60 ljudi. Rekla mi je, da, sam ja njoj isti kao drugi da sam ja njen reality protivnik. I ako sam ja njen reality protivnik, ja se branim od nje, ali govorim stvari koje nikad nisam govorio i apelam na nju dok još malo nečeg ostalo s neki. Nemoj da mi pevaš, nemoj da me provociraš. Ne pevam ja tebi, ja idem kroz kuću i pevam oči tvoje oči. Što tebe to pogađa? Pa što tebe to pogađa? Jesi ponosa, jesi srećena, jesi smiješ, ludak. Što te pogađa? Jesi presreća, vidi da je osmih tog ludaka. Ja sam uvek srećena. Da mu uzmu licencu, seremu se na glavu onome ko ti potpisao, te pusti iz lazera Zarevića. Posebno kad pomislim na Džedovićeve oči, ja sam presrećna. Dilka, niti se meni sviđaš, niti se njemu sviđaš, niti se ikom sviđaš. To u tvojoj glavi, ti si Dileja. I kažem ti, ej, lepo mi se svima, aj si jašem u sutra krkač. Radite šta hoćete, baš me briga. Probudila si kuću. Probudila si kuću. I odgovorio si. Probudio je on. Bravo, Darijane. Meni je Darijan genijal. Bekano dođe. Jer se vidi šta mi radi. Apsolutno sve. Stvarno. Neću više pričam ništa. Majke mi moje, nema šta te lažem. Ja njemu nešto radim. Tvoja mama je. Ja njega samo molim. Kaže da se ja hoću non seks. Rekao sam njoj. Je legne ili jednako kao krava? Legne kao krava, kao krava. Šta mene briga šta će onda kaže? Pitaj ljudi. Zanima me. Ne znam, to je to. Sad ulazimo u vulgarnost, ulazimo u glupost. Odgovorio sam i više bi. Ono što sam ispao, nikad nisam ovakav. Stidim se, hoću se vraćam malo normalicu. Jebi ga se, ljubio sam se. Naša mi slabe tačke je spatisala moju iskrenost i onda je uzela, svi ljudi ovdje zamjeraju, pa skaču ljudi i viču nije, a ona ovako sluša šta ja pričam, ja kažem s neki se pomirimo ovo, ona sluša šta ja pričam i ekspatiše moje slabosti i zamerke, nije lepo, evo pobedila si svaka ti čas, sad ćemo dalje. Brate, dobro si se ti spasio. Samo nek se skloniš to dalje od mene. I ne možeš da mi braniš. Kaže, samo da se skloni od mene, dobro veče, ona je sama ustala, sama je sebe bezdežo, dobro veče. A što mi braniš s vekom da se drugi za mene? Ne. Što mi braniš kjera da pomazi? Ne branim ti vekom. A igra isto ko pre 10 godina. Dobacuješ mu, zamjerila si mu večeras ovo. Jesam, zato što je on bio u kuhinji i meni je dobacio. I rekao mi je, nemoj slučajno da si mi nešto prebacila. I ja sam mu rekla. Sakrio sam se tamo da ne prožim čoveku ruku. Imaju obe crvene haljine. Viš kako laži. Ne. Znaš što je zanimljivo ko Sneži malo prije sam njima rekao, ja znam 10 godina možda, nije 10, ali da žena sve boje koje postoje na njoj su nepostojane boje. Njeno crveno nikad nije crveno. Je li ovo crveno? Nije crveno. I tvoje belo nikad nije belo. Znači, žuto nije žuto, nego nešto između. Ali tvoje belo nikad nije belo. Mene uvijek zanimalo, sine, gde ti kupuješ garderobu, to je. Ma nije ni oprano, druže. To su neki second shopovi. Da, u New Yorkeru kupujem garderobu, tako je. Kako da ne. Reče slađa koja vara muža sam, to je Smileta vara. Posti ti slađu sad i pre 5 godina koja sam radio. Ne mogu tebra stvarno. Izvoli, Mićo. Kako jebe Darija. Matori. Što to tebe zanima, gospodine Mićo? Nisam kompetentna da pričam o tome. Ja, znaš kako mi je. Ti se spasam, nisam još sebe overen. Ne u toliko iskustva u životu ljubavnog da bih mogla da ocenim i da procenim. Ona je vodila ljubav, Mića, nije imala seks. Naravno. Tako da prepustit ću to ovim devojčicama od 19 godina ovde. A realno to jeste seks. Milane, prepustit ću da odgovore Mići ove devojčice od 19-20 godina koje će biti sa Darijanom ovde. Pa one će pričati, ja neću. Ja mislim, Mićo, sad ti misliš da li će Anđela završiti sa Darijanom? Hoće, ja sam to rekla još pre mesec dana Bojanu. Ljubomorna kućka, poslije si na to podnosirala pre 3 meseca. Niti ja i Anđela, niti i Džedović, evo ti šipak. Ja sam rekla još pre 3 meseca ovdje kad smo imali poglede i ostalo je kad je on skočio da je brani. Kad sam ga ja zaustavila, zna poršelina, pa rekla sam da će... Da, pre 3 meseca. Tako je. Ja mislim da ti sve znaš kako stvari stoje, da si ti već većinom se pomirila. Sa čim? Ali ja njega ne želim, ja sam prekinula sve, ne razumeš, Mićo? Ja sam prekinula sve, ja sam raskinula, nije on. Reci mi, šta ćete sa vašim bogatstvom? S kojim bogatstvom? Prodali su sve. Ne, ja šta imam, to je moje, žao mi je. A ona je testament već napisala, ali ovde... Sve što ja imam, to je moje. Deda me je tako naučio. I da nikad ne zna nijedan muškarac koliko imam novca u novčaniku i na računima. Nikad. Ma nemam ja puno, imam negde oko 3 hektara vodi se na mene. Šume. Tako da ono, nemam šumu. Nema šume, prodala je drva sva. Pa drva su pored potoka bila, tako da to nije problem. Morala sam ja da posečem da drugi ne pokradu. Tako da sam plaćala druge ljude da seku, da doteraju kući.